sledeći takmičar je absolvent ekonomije. Da li je srpska ekonomija u stanju kakvom jeste zato što je svaki naš ekonomista svesni ili nesvesni komičar? Ovaj takmičar se zove kako drugačije nego Marko. Interesovanje za stand-up komediju je počelo prvi put kad sam vidio neke klipove Eddie Murphy-a u početku kada je radio stand-up, ali trenutno moji omiljeni komičari koje volim da gledam su Bill Hicks, Eddie Izzard i George Carlin. Nikad nisam imao scenski nastup, ovo je prvi put ako se ne računaju školske priredbe. Dobroveče, ja sam Marko, ne znam jeste primetili, svi se zovemo Marko. Osim Milorada, on se zove Milorad. Ja sam iz Leskovca, studiram ovde ekonomiju, absolvent sam na ekonomskom fakultetu, već duže vreme. I imam preko 100 kilo od kad znam za sebe i to mi je malo problem. Ali to je problem sredine. Što da kažem, kod mene u selu ko nema preko 100 kila, ne smatramo ga za čoveka, ne javljamo mu se i to. Bio sam ja razboleo se jednom i bio sam spustio malo ispod 100 kila, ali ne mnogo. I sretali mi ljudi na ulici i kažu, Marko, koliko imaš kila? Ja, bilo mi drago, 98. Samo čuješ iza leđa, maneken. I pošto ja uvek idem kontra od svih, rešim ja da smršam i dalje i to moje putovanje imalo tri faze. Prva faza su bile dijete. Pošto imam stariju sestru, ona opsednuta dijetama, i onda su tu bila Atkinsonova, bokserska, mesečeva, sunčeva, Merkurova, Jupiterova, nemam pojma šta se... Sad, ova Atkinsonova, ona je dobra, tu se jede samo meso. I to bez leba. Ali sam morao da ostanem posle dva dana, ćale teo da mi izbaci iz kuće, pojao sam meso za mesec dana koje... Bile je vika po kući ceo dan, bilo, pizda ti materina, ti li si lav? Što nisi našao neku dijetu s pasulj? I morao sam da ustanem. Sad dobro je ova mesečeva, ne znam je znate šta je mesečeva. To je ono, mesec dana ne jedeš ništa i deluje 100%. Osim može se desiti da umreš. Ali sitnice na stranu, super dijeta. I pošto ja nisam mogao ni jedno tih da izguram, odustao od dijeta, ali ja sam lako popaljive prirode i odmah naražim druge načine da gubim kilažu. Sljedeća je bila teretana. Od teretane nema ništa bolje. Odiš u teretanu i dva sata se znoviš i stenješ sa 10 znovih muškaraca. Dobro, možda ne zvuči baš najbolje kad kažem ovako. Možda nekom i zvuči, ali... I bilo je super, samo postoji problem. Kao i sve zdrave stvari, teretana ima svoje nuspojave ili sporedne efekte. Kod mene je to bio tik ili uslovni refleks, takozvano pipkanje. Ali to nije ništa pervezno, niti ima seksualnu pozadinu, to je samo provere rezultata radi, jel raste. Ali od to od 2-3 dana na početku kada krenete u teretanu, sve ide češće i češće i na kraju ne možete da prestanete. I iz nekog razloga to muškarcima čudno po nije, ali curama je mnogo čudno. I obično je reakcija ovakva. Ja, što se vataš? I onda su počeli ljudi mi pričaju iza leđa, ne znam, ja prođem i samo idu iza leđa. Vega, ovaj što se vata? Manijak! I iz tog razloga sam morali smo da skinemo taj relationship, teretana i ja. Ali, ko što rekao, ja sam lako popaljive prirode i gledam jednog dana jutarnji program, mislim da je bio nekim, i neki voditelj sedi sa nekim dekicom. Ma dekica kao ona je zeka iz Duracell reklama. Ne staje. Znači, dekica izgleda mlađi i spremniji od mene tri puta. Pita, gospodine, koja je tajna vaše dugovečnosti? Pa kaže, sinko, ja svaki dan ovde trčim po 20 km. Kaže, evo, to na mene dobro delo, već 50 godina nisam bio kod lekara. 63 godine nisam primao injekcije, 85 godine ne pijem lekove. Žele pita, koliko imate godina? 187. Dobro, nije imao 187, ali mnogo, koliko Krko Babić je.
i popalim se ja, idem da trčim. A gde ću trčim nego najbolja destinacija za trčanje, Niški Kej, ja. Tu sam ja vidio ove razne kretene, ove sportiste, rekreativce, kako trče dok sam pio pivo. Ja. I krenem ja, samo, už postoji ali, uvek postoji neko ali. Uveče, u večernjim satima na Keju imam milion ljudi. A to znači da bar pola miliona tih milion šeta kućiće, jel? I sad nisu opasni ovi što su na povodcu, opasni su ovi koji su pušteni s povodca. Tako da većina ljudi kada trči na Keju to izgleda ovako. U mom slučaju to izgleda ovako. I ništa. Pošto nisam mogao da trčim tu, izdvojim se ja tamo od ljudi sad, koji iz Niša zna tamo, iza trećeg mosta, gde nema ni pločnik, ni ništa, i krenem da trčim, znači samo ja, Mesečina i reka. I trčim ja, trčim. I posle 500 metra, toliko sam mogao da istrčim, stajem da se odmorim, i vidim iz daljine, približava mi se nešto belo. Neška mešavina, reklame hrane za pse i šaume. Sve su stala se. Kad vidim kuće, najlepše kuće koje sam vidio u životu. Približava se, ali kako se približava sve veće i veće. Dolazi do mene, staje. Ima isto kila koliko i ja. I sad počinje da mi njuška, to mi nije smetalo uopšte. Kreće, zalazi oko mene, ni to mi nije smetalo. Skoči na mene, ajde neko sam prešao po toga. Ali kad je počeo da radi jedan pokret poznati ljudima i psima, to mi je već smetalo, ja. Ali... Sekunda samo. Posle nekog vremena dolazi gazdarica od kućeta. Vreme. Dajmo ti minut. Posle nekog vremena dolazi gazdarica od kućeta, to jest nisam znao da je gazdarica, ta trči neka cura. Jao, dušo, pa gde si ti? Ja kažem, evo sam, neko kuće me napalo. Kažem, ma ne ti, govori Medi. Kao Meda, znači jeste primetili da svi takvi kuće se zovu Meda. Ko što se mi svi zovemo Marko. I kaže ona, Medo, Medo, Mede ne štimi 2%, Mede i dalje. Ja gledam, ja Meda Mesečina. Reka. I posle nekog vremena Meda prestade. Ko, isto naglo ko što je počeo, ode, ni da se javi. Ni broj nije ostavio, ni ćao nije rekao. Njegov gastarica mi duše mahala i ja sam njoj. I to je to. To je bio moj rastanak sa dijetama. Nemojte više da tražite da mu damo minut, što se mene tiče, ja mu dajem novih 10-15 minuta u Beogradu. Ekstremno dobro. Hvala. Što se mene tiče, mogla sam da te prekinem posle prvih minut i po, jer od mene imaš da. Hvala. Smršao li si na kraj? Pa vidiš. Pa, od teretanu li ili od medu? Kombinacija. Više od medu. Da. Hvala. Marko beše, tako? Je Marko? Marko, Marko. Pa kako koji to? Svi ostali? Svaku Marko večeras. Da. A jel nastupaš negde profesionalno? Ne, ovo je prvi put. Prvi put? Da. Svaka čast. Evo kaže, Jelena, da sam mnogo ozbiljna. Ništa, vidimo se u Beogradu. Super si. Hvala. A iskustvo je super. Adrenalin radi, evo srce mi još kuca ubrzano, bilo je super. Ako je suditi po prvoj grupi takmičara u Nišu, važno je zvati se Marko.